Sad ćemo malo da igramo nazvom, ajde vidjet ćemo. Ovo je samo se zagren, znamo li grafike onako da mi se čitaju sve lijepo. Tako da, da. Malo da vidim nešto. Opa. Nadam što mi laguje stream. Obično ne bi trebalo. Ma. Onda će odmah Pleasant. Ovaj game čisto onako da mi se zagreju grafike i to sve. Znači ne bi ovako, ne bi krenuo da igram obično solo. Jer ono, zašto bi? Prvom na ovu kuću. Zapraviš oliko, to je iznenađujuće, čudno malo. Ne, znao sam. Dobri. Dobro, nema veze. Nisam vidio gun. Fuck. Koliko smo ga štitali? Kukiša! Moj te kukiša! Ovo je toksik, a? Šta je, zašto je toksik? Luka, invajtam te. Ajde. E? Kako lepški njebote. Ajde krati da se zagraje malo. Ajde, ja streamam. Ej, ajmo da se zagrajemo malo, pa da idemo, ajmo. Recite hi YouTube. Borac, sredi mikrofon, čujemo se duplo. Fak, ne snima. Alo, streamujem, brate, nemoj da kažeš to već. Bilo sve. Ček, ti streamaš sad? Da. Jel pak du? Da, da, da. Ali... Stavi ready! Evo ga, unradio sam pa sam ready. Kidaro malo. Ma ti si kidaro. Aaaa! Pidaro, suka, blja. Jao, ovaj Karlo, koliko mi ide na titu, jabot. Ej, ali bar me raidio da vidim saba. A sam hrstin. As her stream. Rako. Sada su moj kao njegov kod, tako da vrlo... Nas, nikome za sad ne gleda. Evo ti se sviđa Pagdu skin? Onako, čekaj, stavit ću iClicks. Aga, what you need? Znaš onaj meme? Ona djevojka što ima šum ispod pazuka. You know. I think that falling in the law, she say what you know, but no. Posle duet. I drži prijač i on kaže, aga, what you need. Znam to. Znam za taj meme? Da, da, da. What the fuck?
Свечу си мойким сиганеем. Случайно. Ай, яндай. Не могу. Не могу. Мора back to home. Kako brutalan skin je. Samo da ima neke stylove još. Ja ti im jedan. Aj. Aj se svičao. Ne bre, pa ti tim jedan debilo, ja sam tim dva. Pa ja sam tim jedan. Pa da. Jebote, kakav specijalac. A ti meni gledaš stream pa se čujem dupe. Ne gledam. Čekaj. Invitam borca kad ono završi solo. Si vidio koliko neće mi se posaje? Da, meni je ping ono i delay ono, na max. Zbog streama. Meni je ping 20. Ti si mi kroz sve prošao, znači, danas mi likovi hitali kroz stepenice, nisam se ni fejzao. Nije ni perfect time ovo, jebote. Ne znam, ja sad streamujem i ne lagujem i streamujem, jer se je vrlo redka stvar. Da se desi. I ne mogu da postavim lijepo ovaj stepen, jer mi je sve na to. To. Lale. Meni ruke zaleđene, bukvalno. Ljubi ga. Zato ja ne idem napolje. Jedino sam išao kod sestre da vidim šta rade, vjerovatno će i tamo kod bikepi da prosto ne ogonim. Kako? Ti meni koliko tebe sara damage jebo? Kako meni sara damage tebe sam risto? Ti mi daš 160. Ja tebi dam 30. Ne bi ga. Znaš kakve sam petarde uzao, brate, ima pakovanje, znači male petarde, 5 cm, bukvalno, znači 90 jara 40 komada, zove se dupla paljba, znači to ti je tamo kod kase, levo od kase, tvoje levo od kase, znači 40 komada dva puta, znači puca skoro, kao mi piskom kao Kyle i umrem. Znaš kako puca, brate? Jače od pirata. A znaš kako male? Ću da uzmem. Ja sam... Čekaj, može na komad da se uzima? Ne može te male. A može bilo koje? Ja od prošle godine imam još pola kutije velikih mega. Kupio sam pirate puta 3, kupio sam kutiju trovnića, kupio sam 5-6 ovih... Silvera, kupio sam 5-6 crnih hudovica i jedan tiger kada. Ne mogu da reditam, šta je ovo? Najslučajno se mi mogu to mi... Ali moram da prezaš da je lep skin. Onako, mislim, ja ga ne bi iskreno lično uzio, ali opet... Ono... Devre najviše podsjeća na Wildcat. Au, sine, pa ti se budeš. Koliko tebe sara damage? Jaaa, koliko čekam. Nisam uopšte čekao. Što ne. Samo trenutak da uzmem punjač. Kako bubulice krenule mi izlaze, jebote. A šta, i meni, bro? Ovo nije humano. Ovo humano nije. I meni izlaze po nikom ništa, je. Stani, ima me pitaš. Tebi, vrate. Ti imaš već duže vreme bubuljice, ja imam, brate. Nemoj.
Meni sad krenuo je bend kruk. Čekaj, upalimo fon. Ima da li ima nekog u chatu? Ma, ima, ima. Jedan čovjek, pa to. Pusti mi izađi. Puci ga, nisi mi dao ni blok da napravim. Ti u ovoj highlight. Ja. I ti kažeš meni da mene ne share damage. Reši ga. Ej, ček, stani. E, Leko, znaš da me Relja pitao se tradam sa njim? Znam. Pa bio sam to. Ja, pa da. Znam, a rekao je borac ako se tradam sa njim, da će me remova za frenda i da neće više ništa ni gifta. I rekao, ako hoćeš star van da ti giftim slobodno. Da, danas smo se videli. Može da endate, molim vas. Ili da igram obično bok. Evo me ljudi. Ajde da igramo jedan dupak do 10 da viš kako ću ga šitam. Pa da igramo realistično. Samo, nemoj. Brate, ti ideš na svakih 5 sekundi, jebote. Zato što, brate, se namještam. Šta, tastaturu? Šitom! Nije uopšte šitom. Eli ti namještaš tastaturu? Uvijek, onako, nikad, onako bolite ruke iz glavu. Da. I meni nikad onako, taman mislim dobro sam namestio. E, ti igramo 2v2, ako ćete. Ajde. Al čim ovaj uđe u kreativ, ne čekamo ništa. A, ko s kim, meni nije bitno. A kao u fazonu ti si, svi su trash, a? Aj, borac. Može borac. Ne, nisu nije trash, pa zato ih, ne znam. Ne moj. Brate, još imam delay zbog streama. Borac, ti zove ko loot sve. Alo, ja imam delay. Borac, igramo 2v2. Pa igramo 2v2. A što ja njega ne čujem? E, kaži da je ovo Luka. E, Dupak te ne čuje. Dupak je ovaj Dukiša. Pa Dupak. Pa Luka, Luk 4. Rize. To ti je Rize. The bitch baby, the bitch baby. Čuje sada? Da, sad te čujem. E, dobro. A šta ti si blokao? Borac, ti si na streamu od najpoznatijeg youtubera u gradištu. Tatin skill. Mama, ok. Koga bilje? Kod koga na streamu? Kod onog lika što je snimio Tatin skill. Dobro, neće pričam o tome. Jo, to ne znam. Koliko ima subscribera? 90? Ko ima 90 suba? Ja. Majke ti! Da, pogledaj. A u mene idaš, brate, PLS. Koliko ti imaš? A misli sa toga... Imam 88, jebote. Brate, šta ti ti raid, ono, možeš lagano da dođeš. Djemena... A lagano, a niko neće mi se suba, jeste, pula. A ti kreni da učiš, brate. Aj, back to hub-aj. Ti kreni da učiš. Nemoj, samo endaj. Alo. Ajde, end the game. Alo, slušaj, ti kreni da učiš Sony Vegas i onda će dobiješ raid od bilo koga. Samo tražiš da editaš highlights i dobiješ raid. Luka, endaj. Tako. Pa, jedaj, bro. A ne moram ja, a ne mogu ja, eto. Ovo je bio štipom. Ja strivam sada. Ozbiljno, ja isto. Super. Koliko imaš sad? Htio bi da pozdravim... Htio bi da pozdravim Ivanu Bizu u borčevom streamu. Brate, ja ne mogu da raidam nikog jer mi niko ne gleda streamove. A klipove svako mi gleda, bato. Kako još pregleda, ba? Borat, uđi u Team 1, uđi u Team 1. Zadnja dva klipa... Team 1, evo. Jedna moja montaša... Borat, Team 1, još u Team 1. Ima 22. I jedan klip koji je onako baš ima dosta edita. Dobro, brate. Tako da ono sam brež bit. A koji sam je charge? Ne, nije charge, nego je pump. Pa ti si denso.
Čekaj, ovdje je ovako denca. A gdje mi je sad Karlo kad treba da me rejda? A juče me rejda dok nisam streamao. Dobio sam 7 subova. Pa nisi mene vređao, nego si vređao sve ostale Uroše. Ajme. Nemoj samo meni da se izviniš. Izvini se svima. Kako si nubara? Kako si nubara? Nisam nubara, nego sam te hitao 120. Koji spene! Ne moram, molim to vi, borcu, znači. Ja moram imam grad plastik i dam mu 30 za 100. Grad plastik. Ti si glupa, ne čuješ. Šta ti rekla, Lika? Pa ne čuješ! Ogluvaj, šta će? Nema, ako te on ubije, ja ne znam, brate. A ne, borac stvarno igra lipo za kontrolera. Brati, nemoj samo... Jao, dancaš mi, a? Dancaš, a? Jeli, dancaš mi, a? Jeli? Sve koje si vređao kad su bili u partiju, sve moje drugare. Što igram s njima? Bilo nas je koliko šta? Šta i mene vređao, a? Šta i mene vređao? Da, sve vas je vređao kad je došao u partiju. A, no ja spomine mamu malo. Ko je taj? Kako si zvao? Jone, pametuj se, molim te. Samo se on ne... samo želi subscribere moje, zato hoće se to omeli. Vidi ovo. Aj, ubi ga. Vređa me zato što sam imao više subscribera, ali on je... Pa šta mi stojiš tu beži od mene onda? Znate, on hoće samo moj subscriber, on... A ja ti fog dam. ...bio na mene, zato što ima više subscribera od njega. I ja, ovdje mi sad da se pravi. A jedite, tu. Čekaj. Dođi, mamo! No! Morao sam. Ja vam mogu da hitam, a? Znači, Leko, moja prijezava... Kako sam ja gitao ništa nikom nikad nije. Znam broj, vidio si jedan što je pobudio, to nisam da... Pa nisam da prijezava drugi. Što ne izbaka... Shut the fuck up! Da bude bez fejzanja. Onda bi svi mogli da radimo, onda bi svi mogli da radimo Grand Classic, što ne bi bilo... Kako nam se da bi svabili svi? Da ti se healaš? Ne, imam delay, opasan. Pa ti si ovaj. Vidj, ovog borca, bato, borac taktika. Nisam ja, to ti vidim, borac. Ma borac taktika. Ja ću ti 180 i za to što sam te... Ma kažem za ovakvu da koristi borac taktiku. Šuka medit lagano, to je to. Ajmo Ronaldo. Ajmo Ronaldo. Ajmo da si ga pikiksu. Imate reporter da je sako harasim. Tako. Report. Lepo, što ne promeniš ime? Što ne promeniš ime? Cristiano Donaldo. Alo, Cristiano Donaldo. Likando, brat. Dvorac i The Borac. Ne, dvorac i B... Ne, dvorac i sa Borac. Ne, kako to nije moje? Kako to nije moje? Bravo, ja sam sve uradio, Leko, znači nubara si nazva igraša. Moji pampovi neće! Ne mogu se nervirati. Ajde bre, idem je Karlo. Ono, rekao je da se vrati double pump. Evo, moji ne! Da se da stupne dva puta. Leko, gdje su tišli na to ne žele igrenja? Oni su na poligonu. Što radiš? Lade. Kako te vidih sam ti uradio? Ali ovo te uslovo slučajno se kliknuo, mogu se kladim. Zar te... Da. Vidjelo se. Vidi ga borat, šta radi? Vidi ga hit, šta će me pikeći se. Ne, meni jaaa! Vidi ga hit! Kidero, ne znaš da igraš. Meni pump neće da... Respawni se. Ispani se tu. Evo ti koji hit. GG Karlo, 1, 2, 3. Bot kroz zid me! Ja ti kažem da Fortnite ti magličo, jer ti mi ne veruješ. Pa pogotovo kad imam 30 pinga i ko da mi je delay 3000. Evo javno se svima izvinio. Šukalo možda najveće.
Kao da, kao da ga nisam pustio, kao. Da mu! Ja sam upravo ušao u igrice, brat. To ćeš od mene. Ne kažeš se brate mami, nego drugovima su to brate. Ja, da su ti isto kad i ja. Jo, Lenko, numero! Numero, neće, numero. Jo, ovo meni je... Nećem se rijediti. Ajde, ajde, lokal, bega. Mateta! Dobre. Aleka je noob. Aleka noob. Znam, bro. Ubiga, bre, ja neću da budem... Šiton! Šalim se. Neću da budem... Neću da budem predmet nasilja. Aj, Luka, van vi van. Jo, čuje skaldi! Brate, sprdam se. Pusti se, brate. Zašto svi misle da, kažem, šitan, ozbiljno? Ono se sprdam, brate, glumim na ovog... Pa ti ne... Glumim, glumim od ono. Ima ga ovo, jedna ona! Da, vidi ga, kidam. Da, hvala za izvinjenje, opraštam se. Šitan, kidala mala, šitan! Al' stvarno si nobara, brate, ne možeš... 180 i 33, bravo, Lepo! Ma ne, samo se sve vam bacao, svi dok mi nisi... O, Lepo, pogledaj mi stream ako hoćeš! Gledaj mi stream ako hoćeš! I vidjet ćeš! Ajde, uđi! Uđi na stream, ajde! Da vidiš da sam ti dao 180! Vidi ga, hit! Gde si, Pagdu? Nisi živ! Jel je tebi denčan? Jao, Kidaro, jao, jao. Kidara te šitala. Shut the fuck up. Nisi mi dao, nisi mi dao, brate, s 200. Brate, šta mogu da kažem ono kad sam skočio i dao sam ti 170, jeli? Šitom. Jao, Kide, jao. Šitom. Šitom. Dobro, ovo ću da klipam. Ovo klipam, bato, znači ne da će da budeš... I to ubacuješ u sound kad čitaš nekoga. Aha. Šitom, šitom, šitom. Get better, get better. And you too, get better. Boj, ne možda se ne deriš. Brate, ovo je... Pa nisam se sad odrao, nego je Leka. Ja sam namjerao da to će on, bato, ne možda se smiriti. Ajde, ljudi, jedno squad. Ja sam mislio da je ovo, brate, alo. Alo, Leko, ja sam mislio da sam igrao FNAF, pa mi, brate, se neko dero, no. Shiton. Stajendeš, Kidero. Shito sam te, lepo. Uuuu, neko livo, stvarno. Najde te! Pa da šitamo kidove. Trio neću sigurno. Pa dobro, neću ni ja. Trio fantastiku. Otiše ovaj. Nemoj trio, bre! Ajde! Hidero, ja budem li odmah izgupio pojena, ja... Svarno... Ja, svarno... Čekaj, invajtejte me odmah. Nećemo odmah, nego ćemo kasnije. Najjače! Ne mogu da ga invajtem. Najjače, najjače, najjače... O, dombo veče, svima. Ne, ja sam na kako idem, moj suport kreator, zašto te mi zapnem da pa to? Nekom je na streamu, najs, idemo niš. Idemo niš.
Ma pustite mi kurac, suži. Sisa jaje. Sisa jaje, rame. E. Halo, e. Halo, e. Daj, kidara. Kidala, e. Kidala, e. Šta je vrbila? Da, šitam ti dole, šitam. Ti, druže, nemaš noge. Šta si im ongrao? Ajde, Adam vas, aseptajte, ne ulažite u parti da vas šitam. Ajde, Adam je only 80, Adam je odmah 80. Aj, jesam. Ajde, kidalo. Pa mama ima veliki bubz. Ja sam ovdje samo da spektitam. Da gledam što imam Ivan. Ajde, ajde. Build fight. Čak i ovaj kaže da je dobar, a? Da, kako znaš mali boxa izgubit. Da te šitam. E, Dukša, dobar ti je skin. Hvala. Dobar kao leba. Kakav dobar. Odi poligona i vratiš se nazad, eto, tako je dobar. Daj mi lidera boksa, daj mi lidera, pin mi je 500. Pa i meni je, vrate, zato što smo u hubu jer... Ne, inače, sad ću vidjeti u klikšćem, tako da mi da... Zašto se ušao, jesi bilo? Neću zato što hoćeš da me kikaš, kidera. Neću te... Što bi te kiko ako igram van, Ivan, jesi ti glup ili ne znam? Ajde, a što kliks jebote, što ne build fight? Što ne bh? Kako build fight, druži? Evo, ajde, uči. Aj, vi startite. Ja tim jedan. Hoću gledam moj tim, hoću gledam moj 1v1 brat. Aj, daj mi lidera, gledamo šitnje. Jeste startali vi? Da, jasno, šita ćeš me kad mi je pinu. Luka, ako me kika, pređu game chest. Može. Evo ti. Dobrodošao. Ajde. Hvala, brate. Evo, meni je sad ping chat. Što je zlojko, najjače idemo. Hoćeš da igramo u gift? Ajde, imam 5 kvb. Koliko čekaš edit, kidera mala. Easy. Ovo je easy. Luka si vidio, on kaže easy, a čeka edit. Si vidio. Što fali, i ti čekaj. Aj, igramo kliks do 10 pa build fight do 5. Tamo da te šitim. Kako kliks do 10, do 5? Vidi ga, vidi ga! A baš uvijek mora, brate, da bude trash talk uvijek. Da je kidale! Ja nem ruke, evo te. Ho, šta ti radim? Mislio sam da si bolji. Šta ti, Karlo? Ho, se zabavam još. Evo, Dukiša, moj brat, vidi kako nemaš ruke, jel' tako, Dukiša, tako? Ne. Dobro, Dukiša, moj brat, ja ga znam od prije, znači, ja... Ja sam voda. Koliko si loš, nemaš mehanike, ti se sam zalječeš ko muha bez glavi. A ti se zalećeš na moju kitu. Zar imaš?
Da, aj, neću da budem, neću da, dobro, neću da budem toksik, neću, samo želim reći da nemaš ruke. Mave, ono, prestakujete, bojče. Ha, šito, šito! Šito ti je mongral, kvanti ti nešto. Šito, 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 pikek, šita ti mene pikek sa čas. Si ga čuo, si čuo kida. Druže, tripuješ da si nekakav mongral, si čuo, Luka. Ba ja. Čuje je, kako... A ja se još zajebavam, brate. Već ja traj kažem da ga ne ekspozam mnogo. Jer je dopšće, brate. Ajde, traj. Al se izlači, druže, ti si onaj pravi. Ba, koliko si loš. Ha, šito. Vidi ga s tebe. Nemaš ruke. 4-0. Vidi ga. Dokšik je, brate, dokšik. Koliko si loš, druže, ali... Dokšik. E, slušaj, a da kraju neću ništa ni da mu gifam. Dokšik, brate, dokšik. Ali ja znam da je u tvojom tijelu krivo što nemaš mehaniki ekipi, mehanika, e, vidi, moram ti nešto reći, predobro editaš i buildaš sve, ali ne možeš, druže, tako igrati ako nemaš mehanike, zaletiš se i džabat to. Dobro ti editaš sve. A vidi ga šta radi, samo čak. 4-0, alo. Alo, jel me čuje Dukiša? Da, da. Normalno kad si zvam. Ona, pa jel me čuje? Normalno da neće me hitaš kad si boti. Bloko me, reci da mam bloka, želim mu nešto lijepo reći. Rekao ti ovaj, onda 80 da dam blokaš. Hoće ti nešto reći. Shiton! Čuo, brate, Voxa, nemoj da počinješ trash talk. Viš da vodi 4-0. A vodi, brate. Pa šta? A zašto trash talk onda? Skoro, u skorije vreme će bude... Slušaj, druže, ja nisam želio biti prema toks. Ti odlično buildaš, sve radi. Odlično, da ono predobro igraš, predobro editaš, druže, ali zato nemaš na hanke jedna. Plus ono, nemoj govorit nakon da ćeš ga šipat, pa ne znam što tako biti. Evo, ovaj Dukiša je pametan, momak. Hvala. Ne, samo ono. Biće već okej. Ba, moj trash talk, 1v1. Vidi ga, kid nema ruke. Evo, gledaj ovo. Hit te vodi 4-0, šta si onda ti drugi? Bravo. Koji toksik kid je bote. Evo vidiš ti, on traji harda. Traja harda, oj, Dukiša, vjerujem. Napalio se, brat. Ma ni ne igram u gift, znam da mi ne još gift, ti samo želim dokazat da, ovaj, da se džaba tripuješ kad nemaš ruki po 3, da nisi mogao. Vrat se napalio može. Čekaj, dok li vi igrate? Zveš? Nemoj ga tako rano piket, molim te. Dobro. Pustim! Jebem mi do dupe. No, mislio sam da si bolji ako onako koliko si pričao i koliko se hvali, a ja rekao sad će me rastor tu i gde smo. Očigledno. Malo je kontra išto. Sam što se ja nisam. Ti samo ovo... Da me čuje? Da. Dukiša. Je. Ma ono... Znaš li ti koga ja pobjeđujem? Ma ono... Kakao boks, GG brate, loš si. E, samo reći, ako želi buildfight, samo reći da buildfighta bolje igram nego boksa. Boks je rekao ti ovaj da igram mnogo bolje buildfight. Ako je Voxa tu.
Jo, pa on je kikan, what? Alo? What the fuck, gde je ovaj? Ko? Voxa. Ne mogu ni trenovo. Nemam bloka, meni piše da ovaj... Da me je bloka. Lefto. Alo, jesi tu Dugiša? Da, jesu. A livo može. Ale. A ću šeti onako, iz prdnje, van i van. Možda. Ale, vidim da će me rasturiš. Jo. Jo. Ajde, a zapravo nićem ja sad, to moram odbaciti. Ne, da. Čemu da je? Nema blokova, vam broja. Nećemo tu, ajde, ovdje. No, on i mene blokova. What the fuck? Ajde. Ne znamo do 3 pa ja moram ići. Jesi kontroler? Ne. Au. Ne mogu izađi. Fuck, bro. Faka sam loš. A već me sramota, brat. Ajde idemo do 5, pošto očigledno još mogu prijatelji. Ok, ok. What the fuck? Ovo, kurio sam ja se zaletio, ja ono, 100%. Na 200 račun. Au, brat. Easy fight, 5-0. Ali dobro, bolje si od onog boksa. Pa, ne znam, ono... Ne znam zašto, ali uvek kad igramo 1v1, brate, ja i on... Znači on tako treš toliko i onda se izvlači i ono... I onda on nekad pobedi, a nekad izgubi. To, ne znam. Zabrašte, i ovo.
Evo, Leo, kad nas vidiš koliko sam distrojan, 5-0, bato, easy win, zeg. Tako da, nemaš više vidjet, onako. A kada ti moraš ići? Dobra, Xbox sam 5-0. Nije to da mi se rijadi to, ne. No, ja hoću ono sad morat ne znači. Uuu. A, ja sam sad glup, prema 6 mjeseci. A, ne, ne, koji je to skin, onako? Nisam nešto bolje, tako da opusti se. Ono. Skin, to je onaj Incorrupted, što možda menjaš kako se vjetljuje to sve. Čini mi se da je on nešto oko 20 evra, no 14. Dobre, pa imam 75 herca. Dobre. Ne, ono, za korak. Nemoj. Dobre. Ne znam, ono, kad prikjek sam, nije da želim biti toksik, nego nekako. Uuuu. Žiđi, druž, ja sam... E, ovo već nisam smijao fult. Ovo sam, brate, mili piksel pogodio. Nisam ni vidio plavu, samo sam pukao metak. Čim, kako je? 5-3, kako? Kako? To si dalje pitao. Opa, krenuli te hitovi. Aha. A kako te ovako predikta mi povijem? Ne, izvodi se pikex. Ne, opet sam volio, šta imam. O, otko tebi mini. Nisam popio još jedan mini, pa nije sve. To je ima Wakanda Forever. Dobro. Dobre. Mislio sam da smogra. Kako laki bilo. Aja. Kako pe pet, what the fuck. Ja se dalje čudim. Sad imaš dobro hit. Pa. Nisam te vidio, ne. Ne, što sam ja uradio? Da ne izdržu bilbi ni hitovi, ono, bar... Ne, pula! Nem, aha, fuck! Ja sam zadovoljan, ubio sam te 5 puta. Bravo. Jo, jedno čekam da star man dođe. Imam 800 libra, a onaj mi nije gifto, a ja zaboravim da igram od njih. Wow. Šta mogu ovdje da uradim? Apsolutno ništa. Znači, jel ti streamaš ili tako nešto? Ma na TikTok jedino 7k, ali ono, nisam htjela ni kidat, ono je skidanje, po, taj šipan. Am.
ovo je sad toliko bilo... Ovo je sad toliko bilo botarsko da sam zaslužio ovaj... Ja mislim da će mi vladi dugme da mi ode, brate, mili jednog dana. Će mi rip da satura. Ne, ozbiljno, okrenuo sam, kako zove, od sezone 9 da fast editam i onda ono... I dalje ne znam najbolje da editam. Sorry za spam, ali morao sam. Sorry, papi, mislim ono, for fun sad Ja, ovaj bok se me smara s invite-ovima. Invite-a, please. Da vidimo šta ima reći naš mali host. E, čekaj, samo nemoj da kažeš da sam igrao sa tom, nego ono da... E, livo igricu, odlično. Ko on? Aha. Ajde. Ale, ti ga pozvam na telefon, ti mu kažem, bio sam Afrika, do sad. Tak. Ti kažem da sam tebe pobjedio. Ha? Da ga slažem. Reci, pobjedio sam. Alo, bio sam AFK nekoliko i onda si ti livo igricu, sad igramo 1v1 loadinga 3-0. Au, brate, ovaj će me destroja, verovatno. Aaaa! Moli! Kako mi ovaj ušao? Ne, za ok. What the fuck? Kako si mi ušao? Et nešto, a ja moram sad ići pa možemo igrat sutra. Hvala želj. Et, hvala. Ajde, za... Da, inače, lik je ono dobar, iskreno chill je lik, tako da ne mislim ništa lošo njemu, tako da ono, opušteno, opuštenci, što bi se reklo. Mislim, ovo je bio for fun, jedan, tako da, da je bio pravi, on bio, ne bi bio toksik prema njemu, iskreno dobar je lik. Hvala. Starto se. Pijem na... Samo trnota gledaj. Ok. Blokira fon. Najjače.
Okej. Tako sad sam lepo namestio. Niko ne piše u chatu. Čak je ovaj moj kid, ovaj kid me imajte. Znači. Čimo. Dobro, egzoti. Karlo mi se sam po... Dobro. Evo ako. Da sam se. A? U plusu 20 poena u jednom gejmu. Ajde, idi sad u arenu. Mhm. Gde je lajko tišao? Imam 3663 poena. Najs. Nice. Gde je lajko tišao? Otišao da igra sa deskom. Lo malo. Arenu da šitam. Ajde pa radi. Ovaj skin Frost Squad što ja imam, što je dobar, ima silikonska usta. Vidi se. E, da li da počnem serijal kao za editovanje, da. U školu editovanje? Da. A, to onda. Ja puknem pola metra levo od lika, važi mi se hit sa taktikom. Jebote, koliko igrica laže. Da ćemo. Craig je na main. Luka, koncentriši se na max. Try harder. A znaš da Invictus Leon upadaju botovi? U čempionu na 31 kapoen. Kako to? Nemam blagi. A ti mi da gledamo čempionu? Ej, ćeš uveče na Discord da gledamo Harry Pottera i da sharem ti screen. Se zanima. Ja moram da snijem klip za Sony Vegas i to za editanje. Počinjem serijal.
tako da najsimo. Ja ću večera začekam šop. Okej. Sinać nisam u Fortu čekao. Nisam ni ja, ja sam gledao kod Karla. Kod Karla, jebno. Ja sam gledao na Insta. 5.90. Imam samo SMG Hulk Shield. Imam 5.90. Si ti na main? Na jelkicu sam, nisam imao za main. Što nisi? Rekao sam jedino main. Nisam imao land, dobro. Dobro, onda ću se ovdje s workom sam. Ti cepaj gornje baču, ja ću donje. Oka. Ovo se ne propušta. Ako nemaš shotgun... Nemam. Uzmi ti donje baču, imam big. Okej, onako mi fali 3 samo. Nemam shotgun. Nijem, nemam. Evo tebi ovaj pištun. Ma meni treba i AR samo. Klik. Tak. Mogu ti to ništa helpa, moram samo da se... Shieldom, ali... Imaš shotgun, jebote. Imam. Ovaj lik ima shotgun. A ja ću ga pušat, majte. Plava M-ka. Nice, evo ga shotgun. Kako trash loot. Evo, kad si našao? Da, za tebe. Pošto imam za vanje. Može metkovi. Evo ti malo tako. Ajde evo ti. To. Klik. Siren. Dobre. Ima sist. Dao sam mu samo 30. Klik preko puta nas. Krekan siren. 64 bijelo. O, ovaj bel. Siren ti je van HP. I ovaj lik je bel. Nokali su siren. Nokali su. Bravo. Še ne likujem. Koji traj hardware? Dobro, 10 poena smo. Plus. Pa, pa to... Još mi dance. Mhm. Možda bude neki stream center. Znači, nula gledalaca. Aj, sad moramo baš da sve fokusamo. To ja ću. Na game. Pa ja sve fokusam na game više nego na stream. Čekaj, novi skin iz Fortnite crew-a daš. Dolazi. Prešmjena. A, pa ćeš ti da dobiješ galaksiju ili ne? Da. Ne galaksiju. Onaj... sa strelama. Pa je li to dobar skin ili? Da nije. Dobro. Malo nosi, brate, 69, broj. Koji to kidovi im, brate, nosi? Ja ću posle da igram 8, ali... Ja nisam igrao drugo 8. Bogi me eksplebex, ne seri! Ajde, kregi. Ne, keti. Šta ćeš tamo? To je moj tuki kad idu, brate, likovi. Si normalan? Kepi. Landam ja na pumpicu. Da, ja ću na house. Nije to house, to je fabrika. Dobro, kako god, mene ne zanima, iskreno. Za mene kepi. E, znaš šta je fora? Što mi očitavaju teksture i... I da imamo na buga i na buo. Nemoj da si mi uzao! Vidi ga! Šta radi? A, dobro, ti ideš tamo, okej. Ništa onda. Vidao sam ja drugi taktikal. Šta uzao bi mi taktikal? Ne, pa vidao sam ja drugi taktikal. E, nubaru.
Neko likovi gore, likovi gore. A znam to, ja tu ti kažem. Ko mi uporno gađa ko retar? Šta kažeš? Gađa mi uporno ko retar. Evo likovi landa i cat. Jedan landa, jedan landa. Da, da, da. Blizu mene. To, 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 plava M-ka, plava M-ka, to je to. Idem da ga šipam. Big. Samo Marka ide landa. Vidim Miko, Kiton. Oh, si mu dao. Nas. El no gun. Ima gun. No way, da, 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 da. Kid. Kiton. Ja. Pa na banini je taj drugi. Trebaš ga shakeaš. Ma šta bre, kakav shake bre. Nije ovo TikTok moves. Nije ti ovo TikTok puzzle. Znači. Mamam cringe. Jedan me gleda. A pa to ja sebi gledam stream. Ma. Pa tačno mi fali jedan shield da bi bio full. Ali da ne. Če nisam vidio koji shotgun ima. Aha. Valjda imao bolje shotgun od mene, jel? A ne, isti. Ma ja sam uzao. Koji? Zeleni. Imao taj lik. Mhm. Ja nisam ni primetio iskreno, mada ono... Evo ti dva pepe. Ma imam ja peper koliko god. Da postaneš lud. Imam ja pepera, imam ja pepera više nego... Tu, tu su blizu. Na mostu su 100%. Evo ga. Lozim. Aimbot! Aimbot ima! Aimbot! Nisam kreken, bel. Luka, rebootaj me, molim. Aimbot, jeben ima. Koliko više da te puknem. Ajde, diži me. I ostavi mi moj loot. Ćao, jebote loot. Možda ću da riknem ovdje. Moram big da popnem. Dobar. Boks je tu. Ođe vam. Daj, delik. Gdje mi snajper? Ne, mini. Daj metko je, daj metko je. Vidim ga, vidim ga, čekaj, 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 čekaj. Out. AR. Ja sam sasvom bacio iz SMG. Ja koristim snajper. Čekaj, jedno ga, vidim ga. Lik sa strane. Al, doću vam, doću vam. Evo ti jedan pepper. Imamo rush. Čekaj. Ne znam gdje je lik. Aha, jedan tu ga vidim. 75 dobio! Van je! Dead. Sam ja dombar. No man. Eto ga, hitao sam ga, 21. Rekan ja mislim, nije. Ne! Ne, ovaj taktikal maši. Da me testa! Moj igrice, sere. Ti mene sereš! Bravo. Pogledaj da li može me rebootaš. A, mislim da mogu. Ovo moram da pojedem. A, samo ću da papu molim. Pa, jao, ja sam full. Luka će mi... Dropaš metko i materijal. Teki bre, polako stani. Lik, da li je moguće? To dva lika. Kidaro spamerska, ne znam, za boga ti će.
Nekako. Ti koliko smo mi boostali? Ništa boostali, samo da nas 10 uboljam, čuma... smo... aha, okej. Dobro, Đole, uđi ti slobodno kad god hoćeš. Sad će Đole dođi. Gde je u fort? Aha, aha. Nisam gledao chat, sorry, Đole. Stavimo kreativ dok... Samo da, da se rakim na poene. Imaš driver? Imam, neću driver. Dakle. Nemoj kreativ! Ne, dok on uđe. Koji kid. Alo, kide, čekaj da se čekamo Đoleta. Sad će on da dođe. A pote, ne budi kid. Šta stavimo onda, ako moj mudo? Kitu! Dobro, kreativ. Ajde jednu arenu, brate, stavim. Ne, pa čekamo Đoleta, sad će dođe. Bolje kreativ. A hoće on se javi iz parka. Ja, pote, nećeš da mu pediš da stavim arenu, nećeš, jednostavno. Češ kreativ da ga sačekamo ili arenu, svako solo, solo? Arena duo. Ja, pote, ko si ti kid? A moćeš duo da igraš, evo ti na duo. 3633. Voli me, uvo. Si u plusu sa poenima. Ne! Okej, ne zanima me. Ja imam 91 sub, najjače, idemo. Hvala na sabu, kugo da si sabu. Najjače. George. Neko mi nešto šalje na snapu, a mene boli uzva. Tačno tako. Tako. Možda meni bi lagovo stream kad bi preko OBS-a što ja ni ne znam dobre settingse za OBS. Diramo. Točki drva. Idemo slurpi. Imam 3K593. Jo, ja ću prsnem zbog ove arene. Bolje ti kreativ igra. A šta kreativ, hoću do čempiona da stignem. Pa brate, stići ćeš, imaš još koliko do nove sezone, brate, imaš prebiše do nove sezone. Šta se žališ? Sad uvek idu ime da šitam. Bravo, pa nama je jedino i land mesto, brate, slurpi. Tj. Meni. Nekad... Mando sam na kacu. Mando sam na SMG. 9 je on X. Shiton! To bio si lika. Jo! Epic taci mu kid. Baci mi sjebi. Evo ga. A ne mogu, dropao sam dole. 1-9 Shiton. Naš. Što do tebe lik pucili? Krekao sam ga. Pravo, ajde ubij ga, brat, imaš ljubičasti taktikal. Ne mogu zato što daje 20 ok. To je prvi razlog, drugi je zato što je Fortnite sranje. Tu, med, tu je to. Lik je tu. Čekaj, medam. Au, dobar je lik. Kako da dođem ja do tebe sad?
Hitan 79. Krakan. Kako mene, no? Je 7 head. Čekaj, Edi. Ne mogu! A što? Ja mu dam 37 u kipenti! Pa lepo ti kažem da igramo kreativ. Ja plačem, jebote! Pa ajde igramo kreativ lepo, ja i zdravo. Pa se nerviraš. Još jednu arenu dok Đole ne dođe. Što hoćeš arenu? Hoćeš još da se iznerviraš? Ajde, ti si maluman, ajde, evo ti arena, evo ti. Jebote. Ajde, sad klikni ready, jebala te arena dupe. Ne, sad moram da iš tryharda, mama. A što ono nisi tryharda? Gdje sam nego jebeni taktikal, aj, prije znam iđu se. Pa da znaš da igraš sa taktikalom, onda bi bilo dobro. Evo ti, moram, što se nerviraš, ostavi arenu, igraj drugi dan. Aj slurpi odmah, slurpi. Ne, ne, sad moram da... Ne, ne mogu, ja ne znam... Ja ne znam kako... Sada ću prvo mode da landam. Ali likovi imaju bolji land od mene, pa to, to, jeste. Lik ima čar, što nisi landao na čar? Evo, sad će nije, evo, sad će nije vidio. Evo, cik, što igram arenu, što? Što za ime svijeti, ha. Daći ti 100, zato što je kid lucky. Što uopšte streamim kad me niko ne gleda? 22 head. 22, 22, 79. Igramo kreativ. Evo, Đole ulaži u fort. Ne budi kid više, ja, te igre kreativ. Čas se nerviraš. Pa kreativ igraju samo kidovi. Znači ti si kida. Nije, nego si ti. Ba to, barem se ne nerviram. Barem se ne nerviram. Kreativ. Troje mi gledaju live, hvala što mi gledate. Znači... Dva mi gledaju live, znači idemo. Stavi ready.
Stavi radi, rekoh. Čekamo žolet. Stavi radi. A ti planiraš da staviš radi? A, dombo večer, djole. Da znaš ti, djole, koliko sam ja pao. Zato što se nastavno nerviraš. Osam lajka na streamu, idemo bre! Tomiki životinjo! Đole! Zašto se čuješ, brate, toliko slabo? Uključio pušto toliko. Brate, jedva se čuješ. Alo, ozbilj. Ajde, sad je dobro. Sada. Zato sam bio igra sam ušto. Ale. Ja, čekaj, znam zbog čega, znam zbog čega. Ne, ja moram ono da se zagrem. Moram 3 sata da igram kreativ da bi se vratio. Neko? Znaš da sam ja pao na 3k500. Pitaj Luku, ja Liku dam 37 head sa epic tacticalom. Ja sam sad bato ubio 7. Alo bre, ko je ovo? Dude, dude! A? Molim! Evo, evo! Koliko imaš poena? A, 4k596. O bre, gluvi, gluvi. Ne, čujemo bre, ja sam smanjao bre, neću ugluvim na sušnicu. Ne, me čujete bolje sad? Lajle, još gore! Kako ovo da namestim? Skini program, kao što sam ja skin. Ne bre, znam. Vidiš što sam pukao, lola. Čekaj, lola. Kako tebe, Kenja? Aj, back to hub. Aj, ne. Igramo 2-2. Igramo 2-2. Je li bolje sad? Da, da. Mnogo bolje. Bio mi smanjen mikrofon. Dobro, aj, sad, reci... Vidi ga, kid, samo zada stemma. E, Djola, Djola. Jao, doks, jao, doks. Stigla mala, aj slikaj. Stigla, crvena, crvena svećala. Slika je Apple sa, nemoj mi ne da fajti spekla. Čekaj, bilo, jo. Telefon mi prazno jebog. Da igramo no scope, kad već... Ne, brate. Da, meni se igra to od... No, malo dao sam ti 30. Nemojte me ne pucate, jer nemam gani. Ja ću deletem se. Nemojte me pucate, retardi. Gledaj, kako mi se fejz ovako, pede? Vidi ga. Ne. Tutom. Zalepio bih ti 200 da sam. Hajde igramo 2-2, brate, meni se igra. Daleka nije stoja na putu. Mani bre, did igram s ovim bindovima. Shit on. Ja, vas hoće da uzem gun. Joj, vas sam. Pusti me da uzem. Shit on, mongra. Wow, fini. Bravo, i prvi put u životu si uradio mongra klasik. Nešto, si se na hajpu. Nije prvi. Treći sad. Nego treći. Nije, brate, nije treći, da. 30. Pa da znaš ti meni kako je kad liku u pravom gameu dam se epic tacticalom 30. Pa nemoj da koristim stat. Pa šta da koristim kad nema nigde charge, jebote? Da, brate, ima na ovom. Leka, lucky as fuck. Nije, nego sam polako pucao koliko... Lucky si je spak.
Lukas, jesi izgubio? Da. Ne mrzi me da izlazim, brate, ne znam šta mi je. Ja namještam bato nešto. Znaš kako mi lago igre, cijelo da odigram 8 modova. Kako lago je, brate, znači, a da, ti imaš delay. Ja ne znam šta je ovo, blenkam ga dva put. Kako ali ja, brate, ja ne znam kad dam liku 30 u glavu. Ja ne znam kad tebi ja uvijek blenkam. Koliko da te sere... E, to si meni dešavu gemu i da me likovi ubio kroz zid. Znači, ne perfect time-am. Pa koliko puta ti hitam više? 30? Vidi ova. 180. Ćao Karlo, des. Svi vi, gledali vam kako ti možeš dihaš sa delayem? Svi vi gledali One Piece? Ne znam kako se kaže. One Punch Man-a. Kako, gledaj kako se hita. Dao sam vojnu 190, koliko njega seri tu, još sam mu zlupacu nabio. Ale... Ja ne znam kako me seri u kreativu, a ne seri... A tu dalje Karlo. Ja joj, počeli van i van. Ne, neću te pikiksom, brate. Neću te pikiksom, namrno. Ja neću da igram, aj vidimo se, aj na Discord makar neko. Aj, ja ću. Gledam se brekati, samo ljudi dolaze na moj stream i odlaze, brate? A, igramo dva, da, to hoće, žele. Ne, neću uopšte Fortnite igram više. Bravo, dajte mu Oscara. Prodajem akaunt za 3000 i to je. Ti si lud, javu. Ne, nego si ti lud zato što trekardaš 12 sati, otiš svi kući da igraš Fortnite. Kid. Realno, Vojn je ovdje najveći kid. Zato te šitam. Da, šitaš me, zato ne znaš ni da igraš. Samo radiš na njih. A šta se vadio, bato? Pa šta ti retake-ove samo. Pa bolje to nego... Ja makar znam neki retake nego samo ovo da radim. I izgubiš se u buildovima. Pa koliko, dva znaš i to u životu ne znaš više. Ne znaš 3 retake-a da uradiš. Ovo šita. Aj dođi, aj uradi 3 retake, aj molim te dođi. Aj spusti se dole, nemoj da se fajtamo, uradi 3 retake, ajde. Čekaj da upalim Discord da mi ne frema više, čekaj. Ajde, uradi 3 retake-a i ti si doktor, ajde. Ko me puca, brate, sa ovim lukim? Ja znam 15 retake-ova najmanje. Ja ni ne znam koliko znam retake-a. Ovo bre, ne pucam te ja stvarno. Dođi. Ajde, čekaj da vidimo, čekaj, nemoj da se pucate, čekaj da vidimo. Ajde, ajde. Svi tone! Radi. Čekaj! Ija, kakav retake, znači ovo. Ovako? Ijo, kakav retake. Nije nego mi za frame, ali ja bi još uradio, jebote. Ajde. Pusti ga. Nemoj putaš, nemoj retake. Što si uradio sad? 100 frame-a, jebote! Hoću ga znam. Može retake uraditi. Kaži klepa. Pa zato mi frame-a, da tebi frame-a ko meni. Ja, znaš što je klepanje, Leko, znaš što je klepanje, ovo, gledaj. Jo, kaže frame-a, a kaže ima bolje kompon. Leko, stani. Stani, Leko. Glupio je žele. Kaže, frame-a se nikad ti nije frame-alo. Leko, ovo je klepanje, znači samo ovo. Ovo je klepanje, znači ovo. Ej, slučajno sam, izvijem. Ti si prso, frame-a. Ti si prso, frame-a. Jo, vidi ga. Pa boga mi ne možeš. E, to je klepanje. Ne, nije. Odavde. Mislim i dobro sve. A ti ko, ti si sve uradio Minecraft Clash? Jeste. Pa boga mi makar znam. A ja ko da ne znam, te ne gubiš. Pa ne znaš, majke mi. Nije nego si samo ljubomor. Ja ljubomor, znači nauči da igraš prvo. Prvo nauči da lepo editaš pa mi se javi. I samo na igrice se vadiš, ajde ja ne jedan na nekom sportu. Ajde u nekom sportu da igramo ja ne, znači te pobiti u bilo kom i u futbalu ako osjeći te pobiti. Dobro, sad u futbalu je baš ne. Ajde one v one, ajde, znači sad ću te klepam, znači nećeš da znaš. Ajde brate, u osu lepo, one v one. Da, i volim samo Fortnite zada igra, znači kog ti neki, nema ruke.
Došao mi lik za jedan kratka. Koji klep battle spema me to. Kako njega kinja damage? 30 smo damage. 30! Hi, I'm this control Kyle. To je dobro. You call ajde, me that? Ajde, van, ja mu kažem ona, neću. Ste čuli Luku? Vidi, ajde, Luka opet. Samo ovo znam. Vidi. Evo ga vojim, evo vojim. Samo ovo. Samo ga vojim. Copy paste box. I Ritek jedini što zna je da onako ide sa dve rampe, jedna gore, jedna dole i da se okreni i da skoči, to je to. I to je to, eto, to je njegov. Ti nešto hoću pokušam, stani. Aj, Luka. Da, znači, bolje buildamo tebe na ovim bindovima što sam juče stavio. Čekaj, sad ću iznerviram Leku na maks. Stani, da Leka. Aj. Čekaj, stani, Leko, stani. Čekaj, vidi ga. Jo, rasangam. Mini bo. Znači mi Leka bata ja tačno da ga iznerviram, on mene nervira. Znači, da gasi. Wow, ja se zajebam bata na maks. Ja ne mogu, znaš koliko meni kasnije. Ja pokušavam ko kontroler da igram, onako polako da se okrećem i pucam. Ja pokušavam da ću da bacim kompres prozor. Znaš kako, ja pomerim miš na tom 20 sekundi. Bastard! To ti kad igraš na GeForce Now. Gdje taj dragon? Evo ga. To si. Ajmo Leko, dragon fight ti da moriš. Ajde, dođi vamo. Jo! Pošitno. Alo, ja dam Leki 120 za leđa, ba to on meni da milijone. Ijao. Ovo je ko double barrel. Double žurjas. I vojn uvek tryhard, znači nema kad ne tryharda. Kaže ja ne tryhard. To da. Uvek kaže kao saki, onako ja nikad ne tryhardam. Zašto bi tryhardam, znači to velja. Peace control Kyle. Ja ne znam desno koliko meni laguje. On je livo ba to. Nije. Livo je parti zato što je loš, da. Gasi ovo i chat samo. Zato što je high, a ti smo to Kyle. I zato što mu dajem 3S. I Leka je zašao. Vidim. Kiko nas iz partija noob. A ne, brate, mi smo parti chat. Shiton! Uđite u game chat, bato će te isproziva, Đorđe. Znaš kako će te isproziva? Oni su game chatu. Viš kako ti šitam. Neću. Ja ne znam da jesi. Sorry, bato. Mislio sam da ispadnem toksika, valjda. Teo, toksik, ali nema ništa. Rock now, rock. After two. Radno nerviram sa Đuleta, onako i on je kao zono. Oni su game... Koliko je ovaj glup zapravo, koliko je ovaj glupo deo? Dobro! Evo, radi 90s, evo ga. 90s cranker. Ajde uđi tu partiju. Prati, ovaj Leka, ajde uđi tu partiju chat i ono... I na kraju vaksu nema. Ne, uđite u party chat da mi pričamo, neću u game chatu pa kad livamo da... 3 smo dam, ja neću da igram, aj ćao. To sam ti ja pop. Aj koristi Dragon Fire. Fire. Leko, ajde uđi u party. Ajde uđi, ja te žitam opet. Ajde, Kidra, znači nimaš ruke. Ruke nemaš. Ja zvišao sam ga zadnjih 5 puta. Alo. Da me pobediš. Dođi van. Pobediš samo 90 buildaš. Odi da restartujem igraću, čekaj. Čekaj, da mi ne baguje. Ovo, brate, jedino Voxa ne razumem. Retake. A, brate, nemoj tako. Ajde, dođi van, Ivan. Auuu, moram to da gledam. On je livo, bato. On je restartu igraću.
Jer ovdje lika brati smo u fazonu ono, ismijamo svakog brata. Ono, kidamo se dok su mi smo ono, chill brate, chill. Može jedan, jedna dok, a ja ću se čagam bato dok ti dođeš. Triton! A, znaš što on, znaš što je to uopšte GeForce Now? Ukoliko ne igraš preko neče i drugog kompjutera. To onda je delay. O, ja ovo ne mogu, si mi probao ovo nekad? Kako šta? Stani. E, znaš ovo, gle. A, double edit, onda no. Briga, ti su se tryharda. Beži, bre, tryharderu. Pokušavamo ovdje da se takmiči protiv neke ko će da najviše se gupira. A ne znam, ne mogu. Vidi ga nuba. Nuba, šitam. Jo, šitam ga, ja buildam, a on me puca od pozadi, šita. Aj, dođi sad, dođi vamo. Šiton. E, to ti je šiton. Zašto si gej? Zašto si gej? Wow, reloada mi se. Ok, sam to opajl. Nemoj da te ubijem! Shiton, shiton, shiton. Shiton, pleb. Delete the game, please. Yeah. Evo, evo, Dragonfire nije u džepu. Gančice, gančice, gančice. For you! For you page! Mama. Ja, TikTok poznat! TikTok poznat! Shiton! Šta je, šta je? Ništa ti nisam rekao, samo treš toliko ješ ovdje. Nije ni čudo što te brate, što te niko ne želi da ti bude duo. Samo treš toliko ješ, isti kao Matone. Pokušaj se gumiš Matone, to zapravo ti brate... Ne kradi kill, ne da si ga, vidi ga, spojeno. Uuu, šta ti rekao? Šta si nije, kupiraš Matone te za treš tolkoš, ne možeš da treš tolkoš kao on, brat. Matone, Matone. Shiton! Wow! Imam ja kecu u rukavu. Šta će vidjeti? Gledaj sad ovo. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj sa Dragonfire SMG. Vidio, oj, šta mu krenka najti se? Ide. Jau, kid ne zna da me upije sa pumpom, nego samo mora sa jarom da me dobro. Evi brate. Šica, gojle. Znaš kada, ko pravi highlight ovako? E, nemoj da me putaš, nemoj da me putaš. Vidi, on se za boksa gore, gledaj Luka. On se za boksa gore i ja mu ovako... sa ovim, sa snajperom i samo mu dam 200. Dva... Shiton, nauči da igraš. On ti kamene... Sad će... Uđi na Discord, uđi na Discord. Ovo sam se mute zato što sam rekao sa tatom. Što rekao ti, boj ne, ne možeš više da igraš Fortnite. Ne, no joke, rekao sam... U mašinici. Aha, jer ako tebi zabranio batu da igraš Fortnite. Znači, vrate, Đule se napalio. Znači, ja ga šitam u posljednjih 5 rundi. Nije, on igra bolje, on igra bolje. Malo sutra, vrate. Što sam ga u zadnjih 5 rundi kad smo igrali, šitao sam ga svaki put. Znači, jedno je bilo, prvo je tražio revanš, zato što sam ga dobio 5-3. Nije, sve jedno igra bolje, nema veze da li ga pobedio, igra bolje. Ti se gubiš. Ajde 1v1 sad, ajde 1v1 sad. Ajde, znači nubara, znači... Čuti, moji, toliko si loš igra po ceo dan, znači... Po ceo dan, brate, ti si prša. Jeste, to jeste. Dobro, možda igram po ceo dan. Nije igram ceo dan, znači... Nego sam ceo dan u svoju. Nije, nije, možda nego ceo dan. Ceo dan ću... Hata fakat, molim te, Vojne, samo molim te dođu FSG, brate, pa da vidimo ako je bolje. Bio sam si i preslačio i kupao.
I vidite da danas u pola 8 igram. Dobro, evo. Buči se leko. Ma. Bez spectator, sam mi više da radim. Šitan! Sine, pa šito sam te, dao sam ti 118 u glavu, to nikad nećeš da uradiš u životu. Šito mleko, šito sam te 200 u glavu. Možeš kako pa to je meni plav monitor, no joke, evo slikat ćemo ako ne vjerujete, meni je plav monitor. Padaj. E, Djole, naš za šta ću se kupim pare? Ali me, kurac. Vrati, Borderland tigrice sa psihobandlom 20 evra. Dobro, ja već imam Borderlands, tako da ću ti poraditi. Ali imaš Borderlands 2 jebote. Treba da, pa ti Borderlands 3 valjda. Ne, i poljavljuje se i u 2, brati, i u 1. Aj, idemo u 2, molim vas. Jel da igrate i igrate? Čekaj, jedan, da je, evo jedan, čekaj. Šta je bilo kidale male? Aaaa, cekira! Lukan, strema se dalje. Da! Ja ako dajem 30, ja neću da igram, no joke. Ja ako 30 dajem pampa, treba da fura stoja. Brati, ja reportam. Ne, ti pampu mora sarđam ili taki kolom. Evo! Se sad mi igra. Pisa! Si retardiran, Luka? Ne, evo, ne sprdo smo se sveći. Ajde, Djole, koji ćemo gun? Šta hoćeš? Meni se rajka, što kažu ovi da su retardirani. Evo, plavi tac. Čebo, ti si glup! Doj sada tu ubijam. Evo ja sam ti ga lovo. Plavi tac. Da. Igra Đorđe bolje, to pak je. Pak da ti ne. Dobro, u kreativu možda je bolje, ali u gameu nema kurca da je bolje. 104. U kreativu je bolje. Leko igraš po titurima, dobijaš kick. Leka me zabildava. Ne, neću diram dok Leka ne izađe iz sveta. Evo, čutim. Leko, idi u spectator mod, idi u spectator. Ne, čutim, čutim. Kad ću budem AFK, ću glam. Ajde ljudi, ja pišite ovdje mi u chatu ne nešto. Ne vidim, evo. Ti smo Leka zadnji put buildo. E tako. Aaaa, šta da pušu? Ko snajpa? A, ovaj. Cancer. Ej, ja ću se ostavim stream. Ne mogu više streamam, brad. Čuka, medit, ko ludi. Dobro je, gledalo me. Dosta.